Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas ćemo da napravimo jednu prelepu tortu sa Jaffa keksom i sa bananama. Zato ostanite sa mnom u nastavku videa i pogledajte. Za ovu tortu nam je potrebno jedna velika kora koju ćemo da isečemo na tri jednaka dela ili na četiri, možete svejedno. Za koru nam je potrebno 6 žumanaca, to jest 6 jaja, 6 kašika šećera, 4 kašike mlake vode, 4 kašike ulja, 1 prašak za pecivo, 1 vanila, 2 kašike kakaa, 6 kašika brašna, to nam je sve potrebno za koru, onda nam treba nekih 3-4 banana, Jaffa keks nam treba nekih 200 grama, 1 puter, mleko, puding, 3 pudinga, 100 grama bele čokolade i 8 kašika šećera, to ćemo da skuvamo krem. Prvo ćemo da umutimo žumanca sa vodom, ulje, šećer, vidjet ćete. Prvo ćemo da umutimo penasto 6 žumanaca sa 6 kašika šećera. Dodajem vanilin šećer. Sad dodajem 4 kašike, 5 kašike, to jest mlake vode. I 5 kašika ulja. Sad ćemo da dodamo brašnu, koju ću da prosejem. 6 kašika brašne, 2 kašike kakaa i 1 prašak za pecivo. Sad ćemo posebno da umutimo 6 belanca. Belance stavljamo ovde postepeno i lepo mešamo sa kašikom, znači ne više mikserom. Da nam smesa bude onako vazdušasta. Dimenzija mog pleha je 30x40. Malo sam stavila ulja i stavila masan papir. I pečemo nekih 10-15 minuta u zagrejanu rernu na 200 stepeni. Evo kako treba da vam bude retka smesa, da bi nam kora bila što mekša. Ovo je savršen biskvit za torte. Možete vi da stavite i mlevene orahe ukoliko volite da vam bude kora. Ona je tako mekana, znači ovaj biskvit je neverovatno mekan kao sunđer. Evo, kora nam je gotova. Samo malo da se prohladi, a onda ćemo da isečemo. Ja ću ovog puta na tri dela jednaka. Sipam 800 ml mleka da nam provri. Ostavit ću malo za puding. A ovde ću da stavim 3 kesice pudinga od vanile. Razbijemo da nema grudvica. U mleko ćemo da stavimo 8 kašika šećera da nam provri. I kad provri mleko, zakuvat ćemo puding. Evo, puding je gotov. Odmah u vruć stavljamo 100 grama bele čokolade i stavljamo puter. Sve to lepo sjedinimo da nam se lepo otopi i ostavimo da se potpuno ohladi. Prohlađen fil ćemo sad dobro da umutimo mikserom i onda ćemo da filujemo kore. Ovdje ćemo da dodamo kašiku 2 prah šećera, znači po ukusu stavite koliko vama odgovara. Znači, cijelu koru ja sam podijelila na 3 jednaka dela.
Sad stavljamo prvo fil. Fil je jako lep i jako je ukusan. Ako vidite ove crne neke tačkice po kremu, to je bela čokolada sa vanilom. I tako da je ovaj ukus stvarno prelep. Ovo je tako lepa torta, uopšte nije silna, nije previše slatka. Možete da je pojedete koliko hoćete. Iako je čvrsta, znači mora da vam odstoji u frižider, bar preko noći. E, sad stavljamo banane. Sad stavljamo opet malo krema. Preko banana, malo. To da prekrijemo banane, jer onda ide kora. Stavljamo koru. Opet krem. Krema ima dosta, tako da ćemo i preko da je cijelu obložimo krem. Sad kad smo stavili drugu koru, sad stavljamo Jaffa keks i okrećemo na dole. Sad ćemo da stavimo opet malo krema preko Jaffe, vrlo malo. Onda stavljamo opet banane. Ja ovu tortu znam da napravim za Slavu u duploj meri, znači veliku, kao kad pravim bingo tortu. Ovo je još lepše. I sad ćemo da stavimo opet malo krema. I onda stavljamo poslednju, treću koru. I baš je visoka. Kao bingo torta. A verujte mi, mnogo ukusnija. Evo, torta nam je gotova. Ja ću tortu da stavim sada u frižider preko noći. Ali na nagovor moje porodice ipak sam odlučila da stavim krem šlag, ali ovog puta od čokolade, kako bi malo razbili monotoniju, a moje klinci vole, tako da sutra ćemo da stavimo šlag. Znači sad ide na hlađenje, a onda je sutra ukrašava. Pogledajte kako je lijepa i velika, stvarno je teška i baš je onako bogata. Evo je torta, ja sam je malo ukrasila, potrudila se malo da ovako lijepo izgleda. Vidite kolika je. I sad ćemo da isečemo. Znači, ostojala je preko noći u frižider. I sad ćemo da vidimo ovo prvo parče ide meni. Ona je jako čvrsta i jako stabilna. Dragi moji, torta nam je gotova. Pogledajte samo koliko je ona velika. Videli ste da stvarno nema ništa puno materijala. Da uopšte nije skupa, znači sa vrlo malo Jaffa keksa i dve banane su nam otišle. I stvarno je prelepa. Pogledajte kako je lepa. Ova torta je nešto lepše nego bingo torta po meni. Jako je ukusna zbog banane, a Jaffa joj daje poseban ukus. Nadam se da ćete ovu tortu da napravite i da mi javite utiske. Mislim da će da vam se dopadne. Hvala vam puno što me pratite i što ste uz mene. Vidimo se sa nekim novim iznenađenjem iz Aurorine kuhinje.